Za predstavnike gostujućih ansambala organizovan je prijem u opštini, gde ih je u ime predsjednika Đorđa Radinovića pozdravila Ksenija Savić, a u ime organizatora Marijana Lepherc, predsjednica, i Leposava Krkić, članica društva Radičević. Zatim je usledio defile učesnika u narodnim nošnjama od parka preko trga do pozorišne sale, gde je održan celovečernji koncert. Festival je otvorila Dajana Kostić, koreograf i jedna od osnivača manifestacije. Baviti se folklorom je nešto što je najlepše na svetu, zaista najlepše. A baviti se decom, družiti se sa decom, to je zapravo bogatstvo. Na 19. festivalu su učestvovali ansambli iz Perleza, Novih Karlovaca, Putinaca i pored domaćina iz Stare Pazove folklorni ansambl Dukat i društvo Heroj Janko Čmelik. Svi su doneli raznovrsnost narodne tradicije iz krajeva iz kojih potiču. Igramo danas Pomoravlje i Resavu. I jedva čekamo. Volim tako kada se spremamo da igramo negde. To mi onako čini srećni. Ova druženja su jako super i odlična. Mi bismo trebali da negujemo Banat i jesmo donekle, kao što vidite, ovo malo dečice ovde, to je naš najmlađi, deo najmlađeg ansambla. Stari deče ansambla i tu on će izvesti večeras igre okoline Leskovca koje su na Republičkoj smotri Trsteniku ove godine nagrađene zlatnom plaketom. Festival je podržala opština Stara Pazova, a domaćini su bili jako zadovoljni. Muzičarima je uvek najveselije i mi se trudimo da i ostale raspoložimo, a čini nam se da je tako i bilo. Usput su se svi osmekivali i radovali ovoj lepoj deci i ovoj manifestaciji. Volim stvarno što svake godine održavamo ove i što idemo u defile i stvarno nas svako vidi i to je jedan poseban trenutak za naš kuć. Radujem se, lepo upoznavati novo društvo koje dolazi kod nas, kako kažem, u goste i stvarno lepa tradicija održavati to svake godine. Svi smo veoma zadovoljni što nas je vreme poslužilo, što se defile održao i verujem da je Pazovčanima ovo trebalo. Cilj festivala je negovanje kulturne baštine i međusobno upoznavanje, a ovogodišnji je još jedan u nizu programa kojim društvo Branko Radičević iz Stare Pazove obeležava 50 godina svog postojanja.